Ja sam vam rekao nekada da sam nadprosečno retardiran. Nisam. Trebalo je. Pa i sad ovo. Rekao sam u prošlom videu da trebam da ide kod zubara, zar ne? Stavio mi čovjek anesteziju i znate ono kad se naduje donja strana, zavisi koji zub radite, od anestezije, da ne bi osjećali bol. I pola usne vam se isto tako naduje. I pitao on mene, je li počelo da te radi, znaš? A ja u fazonu, kako provalio jebot. Molim? Kaže, na anesteziju smo, da. On kaže, zagrizi za svaki slučaj da proveriš. Ja kako sam zagrizo, ništa osjetio nisam i meni je to postalo for. Gricam ja jako, ništa, jače, ništa ne osjećam od anestezije. I pazi sad ovo, pazi mi facu. Ga ja, ili ja. Gledaj kako mi se nadala usta. Ja. Ja sam retardiran. Mene treba jebati. Nice. Elem, danas radimo nešto veoma drugačije. Danas ćemo da bacimo pogled na najbolesnije, na najviše hejtovane ispovesti ikada. Hajde da počnemo. Imam 85 kg i treba da smršno znam, ali sad dok smo volika vidim da je momcima najbitniji fizički izgled, terorice nije bitno i to me užasava, uinat njima bih otišao u 200 kg jer su površni i ne znaju ništa da cene. Ovo je jebeno zdravlje u pitanju. I ti kažeš nekom da je površna, ti namjerno hoćeš da ideš u 200 kg da sjebeš svoje zdravlje da bi pokazala nekom kako si ti u pravu. A nijedna osoba nije to ni pitala. Ajde zamisli plot twist koliko si ti zapravo površno u ovom. Šta znam, tako nešto, malo. Ovo je stvoreno za mene, pošto ja volim da hejtam. Ja majke mi baš volim da hejtam. Smatram da je moj dečko pička jer ne pije i ne puši već dugo. Pokušavam da ga ubedim da počne, ali on neće. Bra me kad odem u kafiću naruči neki voćni sok jer ne pije alkohol. Zašto mislim da je ovo moj kum u pitanju? Ovo je definitivno moj kum u pitanju. Čekaj, moram da mu screenshotu da mu pošaljem. Obožavam da zajebavam siromašne devojčice iz odeljenja i da ih stalno pitam koje su i marke odeća. Kad bi odgovorile, prsnula bih u smeh i sve tako iznova. Velika šteta što je ovako dete razmaženo, majke mi moje. Ponekad detetu trebaš da daš onoliko koliko mu je potrebno. Za osnovne stvari, ako me razumete. A ne da preteravate u tome. Ne družim se sa osobama koji su u lošem finansijskom stanju. Najbolnija stvar od svega toga je što klinci, pošto su mi prazne glave, sve više i više cene materijalne stvari. Sve sam očekivao i svašta sam vidio, ali da ljude biraju na osnovu fizičkog izgleda i na osnovu materijalnog stanja, to je teško dno dna. Teško. Sa svojim mužem sam već 13 godina u braku, imamo 3 dece. 2 deteta nisu njegova. On to ne zna. To se desi, dragi moji, kad vi oženite po paritet od žene. To se desi. I gdje žurite uopšte? Pa se me pitaju što neću da se ženim. Što? Tehnički što neću još. Hoću svakako, ali neću još. Mislim, možda i neću, boli me kurac, generalno govoreći. I najgora stvar od svega ovog je ta. Što su 90% ovakve. Znači 90%. Ja još, nažalost, nisam naletio na onu koja ima i malo inteligencije, ali koja je i malo normalna. Tako da, šta znam. Biću pedir, ja ću se trpam u dupe. Pronašao sam kondome u rancu svoje čerke koja je tek napunila 12 godina. Jao. Pa se da čitam ovo dalje, stani. Pogledao sam i htio sam da joj vičem i da je kaznim. Kada sam vidio, ali žena mi je rekla da neće samo pogovoriti ako to uradim. Iz njene reakcije sam zaključio da je znala za to, priznala mi je da je ona kupila kondome jer je naša čerka rekla da želi da ima seks sa svojim dečkom. Imali su ga. Jao, čoveče boži. 12 godina. Zaboravio sam da kažem nešto povodom ovoga, a to je 12 godina. Ljudi me zajebavaju zato što mi se devojka ponaša kao muško u našoj vezi. Ona bije, nije mi prijetno, ali je volim. Koliko para da ga ona terala da piše ovo? Muža sam ostavila čim sam saznala da je posle saobraćajne nesreće ostao invalid. U ovakvim situacijama čovjek nema pojma ni da li da kaže okej ili da kaže ne, nije okej. Ako kažeš ne, nije okej, kaže brate ostavila si invalide, kako možeš tu radiš govno jednu pičku. Ali opet kad čovjek malo razmisli bolje, ako je fazon mlada devojka što je 20 godina, što je ceo svijet pred njom, nije ni da mogu da je krivim, ali isto tako ne mogu ni da je ohrabrim. Kažem u fazonu bravo. Ne znam, ovo je toliko plot twist, ovo je toliko dvosmisleno da to nije realno. Radim kao kuvaricu u menzi, piškirala sam u supu jedno.
Ja kakav sam maler, ja bi otišao da jedem tamo. I taj dan bi mi se jela supa, najverovatnije. Tako da to bi bilo to. Ipak kasno snimam video čisto onako da ispoštujem, pošto sam rekao ću da izbacujem svaki mogući dan, da vas ispoštujem, znaš. Tako da ako ste uživali video, zapratite me obavezno, sa lajkom, subscribe-om i share-om. A ako niste, nema veze koga boli uvo, zapratite me u svakom slučaju, mi se vidimo sutra kad bude izašao novi video, nemam presao oko čega će biti, ako se svidjelo ovako nešto, mogu ovako nešto opet da radim. Vidimo se sutra, čao! With